Sve Nikoliću, nema sumnje da ste vi čovjek koji poštuje sport, koji voli sport, bili ste predsjednik fudbalskog kluba, veoma uspješan. Dolazite na svaku utakmicu košarke, sad ste u rukovodstvu košarkaškog kluba. Čovjek koji osjeća šta je potrebno gradu. Ovo je neophodno. Deca, zdravlje, sport, vaše javno preuzeće sve to razume. Jako je bitno da ulažemo u to. Najpre, ja nisam zvanično član rukovodstva kluba, ali sam svakako tu da pomognem u bilo kojem obliku. I drago mi je što, evo vidite, čini mi se da ovaj klub, neću reći da nije radio ranije dobro, evo, čini mi se da se pravi jedan korak napred. Vidite da imam mnogo dece, što mi je jako drago. Seniorska ekipa postiže dobre rezultate. I eto, bit će mi drago da na neki način, ne zvanično, ali makar ne zvanično budem deo ove ekipe, javno preuzeće Vodovod pomaže, čini mi se, sve što je vezano za sport, za kulturu, za sva dešavanja u gradu, za seoske fudbalske klubove. Meni je drago da na neki način možemo da učestvujemo u životu ovog grada. A sve to je, kao što ste rekli, neophodno. I ova deca ovde bolje da se bave sportom nego da imaju neke druge nepoželjne aktivnosti. I upravo zato bi trebali da svi budemo usmereni ka tom cilju. Vi ste svesni, bili ste predsednik Radničkog, koliko je sve ovo skupa zabava. Da bi se napravili rezultati, nema improvizacije. Pretpostavljam, s obzirom na to da su fudbal i košarka, neka se druge ne naljute, ipak sportovi gde možemo najviše da napredujemo, gde imamo i najbolje rezultate. Očekujemo da naredni budžet možda se nasmeši više sportu, da tako kažem. Najprije da vam kažem da... Uz ogradu, da nije grada, da nije gradskog budžeta i nekih od vas koji razumete to, sporta teško da bi bilo. Da, da, to ste teo da kažem. Da nije gradskog budžeta, da nije na kraju gradonačelnika koji čini mi se voli sport, malo toga bi postojalo uopšte, a da ne govorimo o rangu takmičenja. Znači, uvek je u sportu malo novca prema onome što je potrebno, ali upravo zato i ovu priču pričam. Javna preuzeća, pa ima i dosta jakih privatnih firmi. Bilo bi dobro kad bi se makar malo uključili i svako sa nekim malim iznosima kupilo bi se dosta novca, a ne da svi ono budemo na budžetu grada Pirota, jer na kraju krajeva taj budžet mora da pokrije mnoge druge stvari, život bitnije za grad. Znači, apel svima, ajmo svi pomalo da pomognemo, neko voli košarku, neko fudbal, neko karate, neko što god. Ajmo da pomognemo ovoj deci, da mogu da igraju, da se takmiče i da naš grad, naravno ovakav kakav je, čini mi se uspješan i lep, bude uspješan i u sportu. Ajde, neka bude tako.